Kije, šta, majstor za žene i tako romantiku. Je, žene, žene, žene. Naš Miki brat je spreman da, ja znam da budale poput Mikija, to je moj brat, ja sam rekao o njemu mišljenje i sve, ali opet ga volim. Znam, hvala Nuni, brate. Ja znam hoće da hoće biti treninga na pjesmi Mihajlo Madići, Leon pita. Dole, vidit ćemo, Leone, zavisi, brate, vidit ćemo. Minimalno sa 15 godina, a sa 25 to ide i preko 29, vjerujte mi. Tako da... Tačno tako, no ni. Bra, Miki, Refleksu, hvala, Ritko, majstore! Majstore! Opa, opa! U pravu si, ti to znala si, jednog dana ću te... Miki, gdje ti je ritam? Za jastrebovi si imao ritam i plesu. A, gledajte foru, samo da vam kažem. Fora je to što sam se ja u pesmi imao tremu. Razumete, trema znači je bila što se tiče ove pjesme, jer ja sam teo ovako da radim, kao sličan potez jastrebova, razumete? Ali nisam mogao zato što gledajte, glavni razlog ove teme i ove priče jeste šta? Zato što sam bio šta? U tremi i nisam mogao, nažalost, nažalost ljudi, naravno, i to je to. Upravo si ti to znala si, vozi moj. Hvala Ritko, brate. Idemo. Da njih kaži, care Simo. Molim! Alo! Nuni! Šta je ovo? Rašist instituciju! Nuni! Nuni! Nuni je donirao $100. GG napisao. Au! Ljudi, spamujte još jedno srce za Nuni, ja ne znam, braćo, šta da vam kažem. Đorđe Mitrović, hvala na subu. Lele. Gledam njen timeline, vidim samo highlight. Gledam njen highlight, vidim samo pal. Ja ne znam šta da kažem. Ja prosto ne mogu da verujem, brate. Hvala ti, Nuni, brate, od srca, ja ne znam šta da ti kažem, šta je ovo? Ovo je neka parada, ali je, brate, ne znam o čemu se radi, brate. Slušaj me, pažimo, Lunaro. Kad ti bude rođendan, da me obavezno pozoveš na rođendan, da dođemo ja, ti i moj otac, obavezno. Znači, javi mi se ako bude bilo vremena, ako ova situacija prođe, molite brat da krene situacija, da ti dođem na rođendan, da ti ispoštujem, zato što ovo treba da se pamti, ljudi. Nuni je donirao $100. Ja ne znam šta da kajem, Nuni, crni kadel, tako je, Nuni. Mora da ti dođem, brate, na rođendan, ovo mora da se ispoštuje. I vidjet ću šta ću da ti kupim, nešto onako osnovno, ali imat ćeš od mene, od veliki poklon od mene. Ne sekiraj se, brate. Raki, hvala na subu, brate, ja ne znam šta da kažem ovo. Ja ovo nisam nigde vidio u mom životu, brate. Ovo je san ostvarenje sna, brate. Hvala ti puno, Nuni, brate moj. A strijemo već pola sata skoro. Au, brate. Ja ne znam.